Zdravo, ljudi moji dragi. Šta ćemo to spremiti danas, odnosno sutra? Sad je već veče i ovo pripremamo za sutra. Šta ćemo to napraviti? Vi ćete, neće to biti jedan običan ručak. U stvari nekom će možda biti običan i nekom poznat, a nekom će biti nešto novo. Nećemo spremati ništa ni sa dunjama, ni sa... Ovo je bila optička varka. Da, to Vlado vas zavarava, nego haj ti kreni tamo. Šta ćeš ti, Vlado, to nama spremiti? Spremiti ja nešto. Kad nećeš ti da me pohvališ, moram ja da pohvalim ovaj, da kažem da je moja draga dobila dunje od mene. Jest, pa polako, nisam stigla. Ja. Moje omiljeno, znate kako su lijepe. Vlado i ja smo ih danas baš poručkali lijepo. Baš su onako fino uzrele, mirišljave. Baš ono pravo kako treba. A ova tuzlanska tamo Solana nije platila reklamu. A dobro, sad aj Vlado, ne zezaj, ali jeste jako dobra i kvalitetna so. Ali tako, treba uvijek malo mijenjati, što kaže, malo ovu, malo onu so. A dajte vi da mi krenemo, šta ćemo mi to da spremamo sutra. Pošto sam vam rekla, danas ćete ovo da pripremite za sutra. Priđi slobodno bliže. Ja ću da se ubacim kao i uvijek i da kažem, ja vidi kakvi su vole za virtu svaki lonac, tako da ću ja vama dopustiti da zavirite. Evo, nije lonac u jednu posudu. I odmah ću vam reći da ćete sve sastojke prilagođavati svojim potrebama. Ali ja eto mogu da kažem koliko sam ja šta ovdje pripremila. Ja sam ovdje pripremila 200 grama ovog bijelog graha pasulja, možete bilo koji, i naravno njega ćemo fino oprati i potopiti u ovu vodu i ostaviti preko noći da on fino nabubri. A neće biti samo kuvan grah, vidjet ćete nešto što neki nisu probali, a vrijedi da proba, zato što i ja to nisam znala i zato volim što postoje ljudi različiti i imaju različite načine neke spremanja i nešto, ali sutra ću vam otkriti šta je to. Pa vidimo se mi onda, znači sutra. I evo nastavljamo sad dalje, ovo nam je odstojalo preko noći. Sad ćemo oprat, procijet i stavit ćemo nekih par minuta samo to da proključa, pa idemo dalje. Znači ovo ćemo sad samo pustiti da proključa nekih 5-6 minuta, prosućemo i onda idemo još dalje. Šta ćeš prosuti, gra? Pa vodu. Sad ćemo uzeti jednu manju glavicu luka i nasjeckat ćemo je, ne mora niš precizno biti sitno, onako na neke kockice. Pa ćemo to da ostavimo sa strane. Naravno vi možete da koristite onaj crni luk, ne mora biti ovako ovaj lila roza kakav već. Ja takav imam, pa takav zato koristim. Tu imam jednu mrkvu, pa ću i nju da nasjeckam na neke kolutiće. Ne moraju biti ništa tanki. Ako imate još nešto od povrća, onog zeleniša, slobodno možete dodati, ali dovoljno će biti samo mrkva. Kad kažemo drugog zeleniša, mislim na korijen peršuna i celera, možete i to staviti, ali ne morate, kažem, zavisi da li imate. Ovo je najprostije. Bijeli luk, njega ćemo samo onako u krupnije djeliće. Ja ću staviti ovdje ova tri veća čena, a vi ne morate staviti uopšte, ali bi preporučila barem jedan čen. U ovom jelu se neće previše osjeti, a daće onako notu kako treba da to bude. E, to sve pripremimo i ostavljamo sa strane. Pa idemo dalje. E, sljedeće što još možete pripremiti, znači šta god imate od suvine, slaninice, rebarca, prošarana i prosušena. Imam tu, ostala sam od slaninice, ove kožice, to isto jako da ukus. Pa ćemo i to, samo što ću ovu slaninicu malo da isipnim, bit će mi tako lakše.
a možete staviti cijelu, znači pa je poslije kad se ona sredi bit tu gotova. Možete tu da dodate i neki trunčić tu. Možete da dodate još i neke prosušene kobasice, znači šta god, neku butkicu, ma šta god imate od sušenog. Ovo je baš masna i debela. Prava domaćinska, slavonska. Ovo je iz Slavonije. Ovo smo od kumova dobili. Da. Direktno iz Slavonije. Vidi se da je jaka. Dovoljno je da kuva nekih 5-6 minuta, sasvim dovoljno. I sad ćemo ga procijediti i ovako ovom alatkom izvaditi na suvo. Evo, jednu tavu sam stavila kašiku dvije ulja i jednu manju kaškicu masti. Ako ne koristite mast, ne morate, možete sve da stavite ulje. I ovdje dodajemo kiseli kupus, može biti izriban ili glavicu pa da samo isjeckate sitno. Tako sam i ja uradila. Koliko ćete tog staviti? Pa otprilike jednu onako manju polovinu glavice kupusa. Sve zavisi koliko vi volite. Mi to volimo ovako malo dok spremamo pojest. To je radio i Vlado. Nije, ja sam samo probao da sam dobro ukiseli kupus. A sad se na mene ljuti. Da. Ako je prekiseo, možete ga malo isprati u vodi. Znači, ovo ćemo sad kratko nekih od 7 do 10 minuta da malo propržimo uz dodatak nekih stvari. Ovdje ćemo da dodamo nešto jako dobro i jako super ukusno, a to je, sad ćete vidjeti šta. Slobodno kupus, znači da malo onako uhvati bojice, da kažemo tako. A tu ćemo da dodamo jednu šakicu sjeckane slaninice, špeka, kako ko kaže, ili neke druge vrste suvine. E sad idemo dalje, pošto nam je kupus pri kraju. Ne morate da spremate u ovakvoj posudi ako nemate, možete neku bilo koju koja može da ide u rjernu. A ako ne želite ovo da spremate u rjerni, isto ne morate, možete u običnoj šerpi samo da kuvate, ali meni mnogo praktičnije i jednostavnije kad to stavim u rjernu i onda nemam posla nikog oko toga. E sad vi, ne znam da li ste vidjeli, da li Vlado vam pokazao, ja sam uzela jednu kašiku masti pa sam ovu posudu fino premazala. A i to ako ne uradite, neće mi biti strašno. Znači, možete to da uradite i sa nekom drugom masnoćom uljem, na primjer. Evo, isključili smo šporet. Vidite, kad je onako malo dobio, ovako, bude ukusnije kad se proprži. Ima ljudi koji to ne rade, ali vi probajte na oba načina pa vidjet ćete da će vam se ovaj više dopasti. Bar je meni tako, kad malo kupus se onako uprži. E, idemo sad dalje. E, kad smo to pomazali, kako smo rekli, stavljamo, ako imate, znači, koricu od ove slanine, ali ako nemate, nema veze. I redoslijed je skroz nebitan kako ćete ovo raditi. Ja to stavim na dno, ovo vidite da je malo i zaleđeno, pa, ali neće to ništa smetat. Tu sipamo i onaj grah koji smo malo prokuvali. Čak možete da koristite i onaj iz konzerve, znači gotov sam ćete to, znači onda da sebi skratite posu skroz. Ali ovako je nekako bolje. Ali dobro, i to je sve opravdavajuće. Sad dodajemo ono povrće koje smo isto nasjeckali. Sve to tako stavimo. Sad ćemo tu da stavimo i onaj kupus koji smo propržili. Samo ćemo ga ovako istresti. Poslije kupusa dodajemo par ovako ovih komadića, kako bi rekla, cijelog zrna bibera. Zapetljala sam se sva. Vlado me iskritikovo je da vidite samo kako ima ljutu facu sad. Što vi mislite, da li može biti ljut? Nije, Bojana se zamisli i hoće pričati, neće pričati. Ja je pored nje ovdje ne čujem. Pa ja se udubla u ovo, jel? Ja je zaboravila, to trebam pričati s vama, da. Jel da? Ja joj dajem signale očima glasnije. E, ali ljude, bio sam onako smrko, da samo znate. Ja što volim da to nekad vidite. Dodat ćemo par listova lovora, jedno tri. Ljut, ja ljut. Jeste, ljut.
hajde stavit ćemo još, ja stavim više, jer znate koliko je lovorov list, jako, da, jako zdrav. Da, želiš mene, Bojana krenje, kaže stavit ćemo dva pa tri lovorov lista. A u mene uvijek tako. Dvije kaštice šećera, soli i onda doda još jednu. A dobro, razumiju mene domaćice, ja. Vidim da to neće biti ništa zgorega. Možete vi staviti jedan list, jel tako? E, sad ćemo tu da dodamo malčice začinske paprike. Jednu onako kašiku ovu čajnu, sasvim će biti dovoljno. Ako želite to ljuto, možete da stavite i ljutu papriku. A Vlado me ovaj put zamolio da ne stavljam, ne znam zašto. Kaže, nemoj sad. Pa hajde, ne, poslušat ćemo njega. Dodat ćemo malo i ovako samljevenog bibera. So neću dodavati, pošto ova suvina sama od sebe dovoljno slana i kupus i sve, tako da nema potrebe. Evo, čuli ste prije par sekundi kako Bojana priča i oći neće, a sad priča, Bog me što da, kaže. Da, čim se Vlado smrko malo. Narod ko navijena. Da, e, i sad tu samo zalijemo to vodom. Čuli ste da ovo ide u rernu, tako da nema više nikakvog posla oko njega, vidjeli ste, znači, šta je sve bilo potrebno. Sipate vode da to čisto onako, zavisi koliko volite gustinu, i to da kažem, ako budete ovo spremali gore u šjerpi na šporetu, znači vi to možete sebi da dogonite. Ja sam to ovako da to malo, kako da kažem, samo pokrije. Vlado i ja to volimo kad je onako malo gušće, a vi sebi to dogonite sami. Možete vi to malo ovako još promješkati. Odlično. Znači, i šta još ide na kraju, to ćete da vidite. Još nešto se pred kraj može uraditi. Dvije varijante, reću vam šta. A mi se vidimo kad se ovo skuva. A ovo treba da ide fino, lagano u vatru ako spremate na gore na šporetu. Pa sigurno nekih, recimo, sat i po do dva. Što duže se krčka, bit će ljepše. Ja ovo stavljam u prethodno nezagrijanu rernu, znači nisam je zagrijala, tako da ne mogu onda reći koliko sam ja to dugo spremala, pošto ipak treba da se ona zagrije. Ja ću naravno ovo i da poklopim. Stavljam u hladnu rernu i uključit ću rernu na 220 stepeni. Može ona čak i na 250, znači polako će se zagrijavati. Evo sad Vlado me kritikuje da previše pričam. Da. Ja, cirko s nama. Ništa, vidimo se mi, dragi moji, kad ovo bude gotovo. Evo, dragi moji, pola sata pred sam kraj jela možete da uradite. Možete da ste na početku dodali još krompir unutra u ovo sve, pa ga izvali, pa izgnječili, s tim napravili kao neku vrstu zaprške, ili ćete napraviti onu klasičnu zapršku, znači sa brašnom. Pošto smo već stavljali crvenu papriku, ne moramo, možete malo, ali ne morate. A ja ću samo koristiti malo drugu vrstu brašna, koristit ću ovo speltino brašno. Kad se zagrije ulje, znate svi, znači malo ovo da upržimo. Ako spremate u rerni, izvadite ovako ovo, pa ćete to sipati i vraćate još pola sata da se to zapeče. Evo sad će Vlado vam malo pokazati kako to izgleda. Da, nemojte pomisliti da je suvo, nije, ima tu još vodice, vidjet ćete kad budem dodala sve ovo. E, već sam isključila, sam ću malčice staviti začinske paprike. Pošto smo stavljali, već ste vidjeli. Ovo sklonjamo. Zaprška je gotova. Ovo sipamo. Jel, Vlado, pokazuješ? Evo vidite, znači nije to da nema vodice. Slobodno to sipate. Sve to fino malo još promiješate. Uzmete malo ove. E, i još nešto dodajemo. Slobodno ovako promiješajte. Jao, već se sve raspada, evo vidite sami. Odvaja se. Samo da bi ta zaprška fino sve dala. E sad, u suštini možete da ovo ostavite ovako, ali jako bi bilo ukusno ako imate da ste dodali sjeckani paradajz, ali sad je teško naći u ovo vrijeme zimsko paradajz. Možete da iskoristite ovaj ovako paradajz sok, sipati njega. Dovoljno je ovako jedna ova šoljca, promiješate ovo sve i vraćate još pola sata u rernu i vaše jelo je gotovo. A vidjet ćete šta smo mi još spremili uz ovo. Evo, dragi moji, gotovo naše jelo.
i ovo je super domaćice. Stavite u rernu, a dobijete jedan odličan, dobar ručak, a niste se namučili oko njega. Ovo je potrebno da izvadite ovaj lovorov list. Šta mi je danas se nešto zabagujem, zapetljavam. Koliko smo mi ono stavili? 3 ili 5, Vlado? Evo imaš vamo još, ja vidim jedan komad. Odmah s ove strane i... 5 ih je bilo. Nisam siguran koliko je bilo. Joj, kako ovo dobro već izgleda. Ali znam da dobro miriši. I dobar je izgled, obećava sve ukupno. Evo, pogledajte vi. Evo ovako mi volimo kad je to malo gušće. Vlado to voli u stvari. Pa se Bojana trudila da njemu ispuni želju, evo i ovog sljedećeg petog listića. Samo malo. Ovo i uz dug će biti. Ova pogača dobra. Da. Ovo, a ima tamo Bojana htjela da snima mene kako ja ribam rotku. A, za salatu što je salatu, bilo. Pa da. Nemoj molim. Da, on se odmah prepuda, da ćete vi vidjeti kako on men pomaže. Da. Pa ćete tražiti da dođe i kod vas. Da. I ovo je toliko dobro, dragi moji, da ja prosto ne znam šta da vam kažem. Ako ovo niste probali, obavezno da probate. A vi mi pišite kako se to zove jelo, znam ja da vi znate i gdje se ovo sprema, ali želim da to mi vi napišete. Za mene je ovo bilo nešto novo i kad sam probala, oduševila sam se. Zato želim da podijelim sa svima onima koji nisu ili da ih jednostavno podsjetimo da ovo probaju i da kažu kao ono moje čuveno wow. Wow. Da. Hoću li biti to ja ili ćeš biti ti? Ajde ti, a ja ću onda da navalim poslije. Da, i ovo vam je ta salata koju je Vlado ribo, da kažem tako, rendo. To vam je bijela crna rokva, kod mene se tako zove. Imam taj recept, mogu ga ostaviti ispod videa. Kao i što uvijek, ispod svakog mog recepta, znači kliknete na naslov i sve vam dole izađe napismeno šta sam ja koristila. Ovdje sam rekla da prilagodite svojim potrebama. A ovo se nadam se prohladilo. Ovo je prosto bez komentara. Znači, zaslužuje najveću ocjenu kad ovo probate. Znači, stvarno je perfektno jelo. Neću ga puno hvaliti, želim da ga vi probate i da mi onda kažete da sam bila u pravu. Jer ja sam bila malo skeptična kad sam prvi put to čula. Ove, kako to ide? Zato da kažem da volim što postoje drugi ljudi i drugih, kako da kažem, običaja i drugih kultura. I evo nastaju ovakvi delikatesi, pa dijelimo jedni drugima. Neću vas dužiti puno, osjeću sam još komadić pogače. I reću vam, kao i svakog puta što kažem, šaljem vam ljubav, jer znate da je ljubav spas za sve nas. I uz jednu ovako finu domaću, ja sam napravila pirovu pogaču, odnosno speltinu, kako ko već zove. Znači, najprostiju, najjednostavniju, bez ičega, znači samo voda, germa, kvasac, kako se zove, malo soli. I eto ga, pogledajte kako se prelijepo dobije i kako se dobro ručamo. Da meni uz ovo ovdje i ne treba, ali ipak ću uzeti malo. A i salata je znači odlična, vi izaberte koju vi želite. Sve sam vam rekla i Vlado mi već vamo daje signale da idemo da jedemo. Ovako, kao znate, ono, ajde, gotovo je. Eto, dragi moji, nadam se da će vam se ovo svidjeti. Ma sigurna sam. Ljubim vas još jednom i hvala na svemu. Prijatno!